pitanje za plodova. Kada su ljudi u vreme siromaštva, po znacima navoda, kako mi zovemo te periode pre 20. veka, u periodima siromaštva, kada su ljudi živjeli u prirodi, mi to kažemo, oni su živjeli siromaštvo. Ne, oni nisu preterivali, oni su živjeli vrlo srećno, oni su bili mnogo bogati nego mi. Oni su se tada hranili mnogo pravilnije mnogo zdravije, imali su mnogo više životnih navika. Pogledajte koji su vodeći uzroci bolesti i smrti u sarenom svetu. Evo da vidimo da li je to povezano sa razvojem medicine i sa neadekvatnom, i sa neadekvatnom diagnozom. Pogledajte, vodeći uzroci bolesti u svetu. Na prvom mestu nezdrava ishrana. Na drugom mestu pušenje, na trećem mestu alkohol, konzumiranje alkohola. Znači, ova tri uzroka, odnosno faktora, nezdrava ishrana, pušenje, i alkohol. Čine skoro 80% smrtnih slučajeva u razvijenom svetu. Da li su ljudi na početku 20. veka konzumirali alkohol kao što danas to rade? Ne. Oni su alkohol pili kada su nazdravljali eventualno ili na nekim slavama, proslavama i tako da. Pušenje duvana. Svaki drugi ili treći čovjek koji puši duvan umreće od raka. Nažalost. Nezdrava ishrana. Ljudi su se hranili prirodnom hranom, Oni, nije bilo genski modifikovane hrane, nije bilo oliko otrova kojima se prskaju biljke. Mi danas imamo industrijsko bilje, nemamo prirodne sorte. Prirodne sorte malte nestaju, malte ne nestaju. Ljudi su se, znači, živjeli su potpuno zdravije. I sad gledajte, kažu ljudi, to je povezano sa genetikom. Evo, na primjer, vi imate ekspanziju rak, bolesti srca, svih vrsta rakova, oblika raka, kancera, znači u Americi. Tamo se vrše najviše istraživanja, pa citiramo Ameriku, ne zato što nešto imamo protiv Amerike, nego Amerika je, u Americi se vrše zaista obivno istraživanje. Međutim, vi kad pogledate kinezi, japanci, ko njih nema bolesti srca, ko njih nema raka. Zašto? Zato što se oni uglavnom hrane prvostepeno hranom, biljno hranom. Znate, biljke su jedni proizvođači hlane na planeti Zemlji. Životinje i ljudi su potrošači ili konzumenti. konzumenti. Znači, oni su na prvostepenoj hrani, oni nemaju, nikaka, oni, nemaju bole, oni nemaju rak debelog creva, oni nemaju bolesti srca. U biljkama nemate holesterol. Jetra proizvodi dovoljno holesterola, šta nama treba? Ne treba nama dodatnije holesterola. Vi kad polavite piramidu iskrene, ili trofičku piramidu u medicini, vidjet ćete da namirice životskog porekla ne bi trebalo da budu više od 10%. A danas su namirice životskog porekla dominantni deo u iskreni sajnog čoveka. I sad gledajte, ti kinezi i japanci, koji ne obeljevaju nikakvih bolesti od kojih bolju, boluju amerikanci, oni dođu da žive u Ameriku. Opri na američki način života. Poču da jedu hamburgere, one, znate, one gumene krofne i sve one namirnice pune veštačkih zaslađivača, pojačivača, ukusa i tako dalje, tako dalje, koji su vrlo štetni. Oni počinju da oboljevaju da umiru istom stopom kao i amerikanci. Znači, vi kad promenite način života na loše, automatski počinjete da oboljevate od bolesti od kojih oboljeva. To je argument za, to je argument onu tezu da a, genetika tu ne učestvuje barem u nulikom procentu koliko, koliko, koliko se priča i koliko se na nju ukazuje, je li tako? tako. Znači, znači genetika je... Znate šta je genetika? Čovek može da ima određenu sklonost ka nečemu. Naprimjer, njegovi predsi su nezdravo živjeli po nekom pitanju, naprimjer, bili su alkoholičari. On može da ima sklonost ka alkoholizmu. Pa jeste sklonost. Ali znate šta je sklonost? Sklonost je samo, ili ja da kažemo, loša genetika. Je samo napunjen pištolj. A naše životne navike su prs na obaraču. Znači, mi imamo loše, loše, ajde kažemo loš potencijal, imamo loše sklonosti, ali način kako ćemo mi živeti određuje naše zdravstveno stanje. Ako mi imamo loše sklonosti, a zdravo živimo, naše loše sklonosti uopšte neće doći da izdrže. Mi ćemo živeti kao da nemamo nikakve loše sklonosti. I to praksa pokazuje. I zato je, zato ozbiljna medicina, prava medicina, se bavi pitanjem preventive. Kako da čovjek nikada ne bude bolestan? I da li je to moguće? Pa naravno da je moguće. Otiđemo u prirodu. Da li ćete vidjeti u prirodi nekad nekog vuka ili medveda ili listicu da je bolestan? Ili neku životinju. Nećete vidjeti. Zašto? Zato što oni poštuju prirodne zakone. Čovek neće da živi u prirodi, čovek krši prirodne zakone i poslice toga su bolesti. Znate koje životinje oboljevaju od bolesti srca? Koje su blizu čoveka. Koje žive sa čovekom. <laughs> Eto, nisam znao, ali sam, sam pogodio iz prve. Doktore, ipak da se vratimo na jednu na drugu stvar. Imam tu čitavu temu o kojoj ste vi pričali. Preventiva kako, zašto, na koji način. Ali ono čime sam ja želim da počnem emisiju jeste Uh, i u našu priču jeste da ono što je trenutno aktuelno, a to je uh, svinski grip ili hajden edjena, ajden hajden, koji hara svijetom. Ovo kad kažem hara svijetom, je, uh, hara svijetom iz novinskih naslova i biltena svjetske zdravstvene organizacije. Svjetska zdravstvena organizacija proglasila je pandemiju šestog stepena. Uh, gotovo su se države po svijetu utrkivali ko će prije da dobije kontingent vakcina koje su predviđene kao zaštita protiv svinskog gripa. Međutim, ja bih želio da se pitam, vjerojatno ste upoznati odakle od jednom spast sa te strane dakle, i borba da se dobiju te vakcine, a s druge imamo jedan zaista žestok otpor određenog dila populacije ka toj vakcini i jednostavno ne žele da je primi. Ja e ću sada pitati jedno vrlo osjetljivo pitanje. Vakcina, da ili ne, argumenti za i protiv. S jedne strane imamo medicinu kao nauku koja kaže da, vakcine da. S druge strane imamo opet ovu prirodnu medicinu koja kaže ne, vakcine ne borba između te dvije stvari je sve više više rasponsala. Vaš odgovor na moje pitanje vakcine da ili ne? Pa znate, da, da bi se odgovorilo na to pitanje, znači potrebno je potrebno je da čovjek razume o čemu se tu radi. Ne da sad čovjek veruje nekom autoritetu. Mislite, li, mislite i, meni pomalo, bo, i meni je pomalo, moram priznati, da kažem, pa se kada vidim, eto, prvi čovjek pa on prima. Sad nešto je zato što on prima, ja moram primiti i ja. Potpuno bi se složio s vama. Ali ipak da razgraničimo šta je to. Pa evo. Ovaj, znači, da bi, se razumeo, da bi se razumeo fenomen vakcine, potrebno je pogledati širu sliku. Znači, ono što imamo u sarenom svetu jeste čovjekova trka za novce. Tako. Gde se ostvaraju najveći profit u sarenom svetu? Na prvom mestu, ili ajde kažemo, tri vodeća biznisa na kojima se ostvari profit. Trgovina drogom, Trgovina oružijem i trgovina ljudima. Tu su u najveći profit. Pazite, trgovina drogom. Malopre sam rekao da su vodeći faktori koji izazivaju do bolenja i do smrtnosti u sajvenom svetu nezdrava ishrana, pušenje i alkohol. Pazite, ovo su vam legalizovane narkotici. Jedna namirnica koju vi kupujete u samousluzi, koja je puna veštačkih zasledjivača, koja je puna pojačivača ukusa, koja je puna aditiva, iz koje su izvučeni svi hranjivi sastojci skoro, da bi ona mogla dugo da stoji na policiji. To je jedan oblik droge. To je vodeći uzrok bolesti. Na tome se ostvario veliki profit. Vakcina je deo jedne priče iz tog seta. Znači, na vakcini se ostvario veliki profit, farmaceutska industrija je vrlo uticajna, naučici rade za novac, farmaceutske industrije finansiraju medicinske fakultete. Polajte, zanična medicina čime se uglavnom bavi, bavi se simptomima. Znači, ne bavi se uzrocima. Znači, vi kad dođete kod lekara i kažete boli me glava, lekar se ne bavi uzrokom bolesti. On se bavi simptomima, znači imaš glavobolju, da ćemo ti tu i tu tabletu i ti popiješ tabletu i dok delo je tableta, vi nemate glavobolju. Kad prestane desto tableta, tablete Glavobode da se nastaje. Zašto? Zašto? Zato što ne napadamo uzrok bolesti. Međutim, tu se ostvaruje veliki profit. Ako biste vi ljudima govorili, vidite, trebate zdravo da živite. Treba da menjate životne navike. Onda tu nema biznisa. Nema, nema... Biznis se ostvaruje prodajom lekova. Zato neki ljudi koji se bave prirodnom medicinom kažu da je sarana medicina u stvari dilovanje lekova. E sada, vi imate Takav jedan pristup medicini. Znači, ljudi studiraju medicinu iz najboljih namera. Znači, lekari su ljudi koji su u velikoj mjeri dobronamerni. Znači, nemaju oni zlu nameru, ali oni rade... Jednostavno, to su instrukcije koje postoji Svjetska zdravstvena organizacija, postoje međunarodne zdravstvene institucije koje vode određene tokove. I sad postoje se pitanje koliko farmaceutska industrija utiče na te svetske medicinske tokove. Ja sam jedan od gostu na jednoj televiziji u BiH. I tu je bila načinica klinike na kojoj se leče ljudi koji su obolili od navodno svinskog gripa. Ja sad pitam, a, i ona kaže, znate šta, tako kaže Svetska zdravstvena organizacija. Znači ona, ona, ona veruje onome što kaže Svetska zdravstvena organizacija slepo. Ja kažem, da li ste možda razmišljali da možda tu postoji neki upliv farmaceutske industrije, pa zato oni forsiraju vakcinu jer će tu da se ostavi veliki profit.